inače, ajde već vidimo što se ovdje radi. Inače imamo novo oružje, zove se bla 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 bla, nema pojma što to znači meni. Ovdje imamo neka sranje, šta je ovo? Kako je ovo sranja bre, šta je ovo sve bre? Imamo ovdje još oružje, vidite, ovo sranje ili ovo ili šta je već ovo? Ovo ili ovo, krećemo za nekoliko minuta, jej! Ajde krenem, jej! Ajde krenemo, kako se pravo kod sve? Možemo staviti sve! Previše glasno, još pre! Kako se ovo koristi? Zaboravio sam više, ovako? Ne, ovako, ne, čekaj, kako se više upravlja s ovima? Ovako, ne, čekaj, to je lopata, ne, mislim da ovo nije lopata, ovo je nekakav waffle, ne, nije waffle, jesi, šta je ovo više? Zombi! Ovdje zombi! Još para, jej! Još, jej! Dobro, prvo što ljudi završimo s ovim sranjima. Znam da kažem da moja porodica se iselila na Islanda, svaki put kad ja dođem kući radimo, pa čekaj, šta sam vam rekao, da. Pričao sam o tome da ja, šta sam onda to kažem više? Nemam pojma, nešto sam htjela kažem pa sam zaboravio, ali evo, to sam vas pitam kako se koristi ovo sranje. Ili ovo kako se koristi, sigurno se ne koristi tako. O, čekaj, sad znam kako se koristi, ja pucam s ovim, sad razumem. Pušte zombi! Bez mene, nema municija, ne, municija! Zašto? Municija moja! Treba nađe municiju, gdje se ovo puni sranje? O, zelena kutija! Zelena kutija! Ubio sam velikog ćelavka, ili šta već tako? Ovo mi se ovo lapovo, ili šta već je ovo sranje? On leti, laguje mi, idem vrtamo, bežim. Čekaj, treba mi još stani me. Čekaj, to se tako ne radi. Moja greška. Umri bre, samo više bre. Poanta je da umreš. Spasio sam nekoga ko je leftovao i ti si preživao nekako. Uzela sam nešto. Neš bre tamo, kako ćemo se ne vrti. Healaj se! Uspio sam! Misija je obavljena! Tata, budi ponosan na mene!
ti! Daj ti ga dam, uzmi ga. Nećeš, dobro. Umre! Nije otišao! Nestani! Brzo, hila se! Upravo sam umrao i želim sad zakoljem svakog živog koga vidim, ali ne mogu, zato fuck this shit. Vozat ću nekakav armor, nešto ovako, vozat ću ovaj, šta ovaj radi armor, Ajde, krenemo, kako se ova igra sad beše? Kreći se levo, desno, gore, dole, ovdje. Znači ovako se ovo koristi biše, aha, razumijem, aha. Pazi ga, puta! Moja sam ga upravo. Umre je! Zapal vatra! Nekako čudno sranje, daj ja ga ubijem! Ubio sam ga, jej! Sad ću uvjeti ovom, Evo ga, ubio sam ga, jej! Yes! You stole my kill. Dobro, sad kako ovo više se koristi? Zaboravio sam opet. Mrazimo! Sljedećeg zombi ću da je rešt pečenog debila. Umre. Ubio sam zapaljeno govno, jej! Zapaljeno govno, jej!
sam kako se ovo igra beše. Ovako nešto udara zombije. Ovako. Nema municije za zombije. Nema municije. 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 Mareš govno jedno. Potražim nešto, ovo je previše smor. Dođite da vas pojedem! Dođite! Dođite! Da vas pojedem! Alo!